gradu Verona živeše nekada bistra, kao bistri potok u gori, vela, kao vatra kad se razgori, bitka ko jasika rana, lepa kao svetlost najlepšeg dana i još za nijansu lepše. 3 godine je vezla i čekala drago da bane, 3 godine čekala šansu da ispred nje princ stane sa buketom ruža. 3 godine je čekala muža. 100 puta se ubola i videla svoje rane. 1000 uzdaha, ah, je rekla. Duša mlada i od čežnje pekla. U suzama pratila dan, u suzama čekala noć. O princu svom snila je najlepši san. A princ ti da bane, a princ ti slovo B da bekne. Srce je gorelo poput rane, niko pred nju da klekne. Zašto nema zmaja da me spasi iz ovog očaja? Zašto ti nisam mlada crkla? Mi me tamo mrkla. A dok li već jedno Vicenco nesrećo jedna, vidiš li da sam nesrećna i da patim, hoćeš li za glavu da ti skratim? Nemojte, gospodarice, za glavu, skratite me za nokte. Evo možete obaveš, skratite mi za drkove. Jedni će tebi skratiti baksu za jedan, vidiš da sam nesrećna i tužna. A kad si tužna, onda si ružna. Vicenco! Niste ružni, vaša visosti, malo vam se razmazala šminka. Čini nešto, Vicenco. Mogu da radim imitacije. Da lašte, umeš li ti nešto bolje? Umem da imitiram čurku. Mogu i prase. Samo mi prasa, sada treba Vicenco prestani da se izmotavaš, meni treba nešto za srce, bleso, blesava. Vidiš da sva gorim ko mora, naprosto morim. Učini nešto baksu dok mi nisu krenule suze. Hoćete li princes krof? Nisam rekla da me stomak boli mi srce, Vicenco, srce koje niko ne voli. U redu, znam, ima da reći. Kad je Julijeta tužna, suze je kao kiša kaplju, da je kao žaba ružna koja čeka gladnu čatru. O, Julijeta, ti si moja metka. O, Julijeta, ljubav moja cveta. Evo dobro, da nastavim. Samo stolicom da te sastavim napolje, s mesta izlazi. Zar nije dovoljno što mi grofica, a moja mama želi udati za onog koga ne volim, za onog nadmenog grofa Đorđina. A šta fali Đorđu Moliću lepo? Je li visok? Jeste. Je li bogat? Jeste. Je li lep? Jeste. Nije. Je li nosat? Jeste. Pa dobro, nema nos kao ja. Ali je otven, pedantan i šarmantan. To mu ne možete poreći. On uvek stavlja ruku kad zeva i otvara usta kad peva. Sad je dosta baksuze. Opet se mlada grofnica srdi. Pa nije li vas vajda ovaj nesrećni Vicenco ponovo naljutio? Spomenj me, Gašizela, toliko mi ide na žicu da će mi svakog trena pući. Čim mi pomenenog nadmenog grofa Đorđina, srce mi puca. Pa, ja bi se odmah udala za njega. Bogat, a visok. A udaj se. Kad bi me hteo. Ko će mene ovako sirovu? Ja! Vicenco! Gubi se bakuse, pre bi se otrvom nego pošla za te. No evo, idem, odlazim. A kako bi htela moja gospodarica? Pa, da ima lepe oči, zelene na primer, da je zabavan i da ume da se ljubi. Da se ljubi? Dugo, sva zadrhtim u zagrljaju, da mi šmaci pošlu kroz krv, kroz telo, kroz noge, da mi srce poraste od dragosti i miline. Ko moje, meni je srce naraslo kao test od pasca. Vidi ovog prava. Sad je dosta, evo ti Giptur bez obrazni. Odlazi bakuse jedan. Ode. A šta kažete, gospodarice, s onog novog barona što je nedavno došao? Novog? Niste čuli? Ne, pričati, sada pretvorila sam se u uvo. Mlad, otmen, naočan, ima bujnu kovačovu kosu i lepe brko. Tuniku od najfinije angolske kože. Mač, okovan sape. Osim toga, ume da svira na gitari.
romantičan i vrlo zabavan. Priča se da je bogat. Ugovori mi sastanak. Ćero, opet je nema. Evo, već sam se uzbudila, krv će mi proključati zbog nje. Ćero! Pardon, mama, ovdje sam. Pa opet se smutaš sa onom brbljivom Žicela. Samo danas više vreme ti je za udri. Umjesto da se učiš marinima i grovskim poslovima, ti po ceo dan provodiš u šetnji i hvataš tamo neka zjada. Ja sam u tvojim godinama umela da sviram na klaviru. O mladosti sam govorila tečno već sa 10 godina. Ej, 10 godina. A ti traćaš vrijeme s onom kačiperkom koja bi sada morala biti u šeraju. Kornelo, a pobogu, gdje je ovaj tvoj otac grofa moj nesretni muž? Kornelo! Evo, sad tu. Kornelo, naredi tvoj čerki da se smesne uda. Da se uda? Ti nisi jela bunike, za koga da se uda? A za nekog od grofa i barona. Organizovat ćemo dvorski bol pod maskama, pa neka odabere nekog bogatog i naučitog. Kako da odabere pod maskom? To je kao da bira mačku u džaku. Ne brini se ti za mačku. Bitno je da ugodim ono sa debelim pedigreom. Draga, pa valjda je logično da igrata samo odabere svog mačka. Mislim, muža. Ona da izabere! Ma idi, molim te. Pa ta bi izabrala da je po njenom nekog slepca, bez prebijenog krajcera. A možda se ne bi nikad ni udala. Sreće pa sam mislila na sve i pripremila pozivnice za bal. Pozvat ćemo sve viđene grofove iz okruga. Grofa Đorđina, grofa Papagala, barona Salvatora, markiza Giuseppe. A ne smemo gubiti vreme. Vicenzo! Gde je ta budala? Vicenzo! Zvali ste me, vaša visosti? Vicenzo, nesi ova pozivna pisma grofovima na ove adrese? Biće kako vi naredite, gospodarice. Ali mogu zato dobiti 2-3 parice. Pa priši tamo, baksuze. Hranimo ti vam badava, jedeš više od 3 lapa. Miči mi se s očima. Jedemo manje od brava. Jositu, mužu moj naredi da ga izbičuju. Bolje da ga nahranimo. Da mu damo platu. Ništa od tebe. Sreća pa sam Julijeti odabrala pravog muškarca. A koga? Đorđina. Đorđina? Neću. Eto šta mi radi Jobunica. Jao, opet mi je pritisak skočila. Joj, zašto se jediš bez potrebe? Ona će da uzme ono koga voli. Ma nemoj. Pa da prođe kao ja. Ako se ja pitam, a pitam se, da će se Đorđina. Ali mama, želi li gospoda čaj? Od tebe mi ne treba ništa. Gubi su vešere i neomrni, znači nećeš dobiti platu. Platu? Pa već strigani ne dobijam platu. Pa da, ali jedeš besplatno. Jedan ali za 3 osobe. Kornelo se smesti reći da si gubi u kuhinju i da radi nešto kao bi me koristio. Pa vidi, Kornelo, šta gledaš? Zla, molim vas otići do večere, da se vidite kao što stara grovca na večer. Hoće, gospodaru. Stara! Stara? Ko je stara? Htjela sam reći mudra. I ti si mi za nekog dana. Žizela srce, Žizela zla. Pa ne daj Bože da nam mogu siroti tetu bude na tebe. Cijelo dušu ti ćeš se udati za pravog muškarca. Tebi treba čvrsta. A tu ima groža dina. Sve će tvoja mama srediti. Samo molim te, nemoj pogrešiti kao ja. Ali mama, tata je dobar. Dobar i dobar. Ma predobar! Mama je kuža, volim da ume da vlada. Da ga sve sluge vole, a ne može tako. Mora da ga se boje. Poštovanje se sliče strahu poštovanja. Pusti dete, ona će sebi odabrati svog budućeg muža. Ma nemoj! Pa da upadne u zamku kao ja. A ne, grof Đorđina je prava prilika. Mama, uz dužno poštovanje, ja njega ne volim. Pa i ne treba da ga voliš. Šta će ti ljubav? Ja sam se udala iz ljubavi i vi... Klanjam se, milostima! Želite li nešto popiti? Nema ništa. Pa dobro, onda nam donesi i 2 čaše vode. Hoćete li sa ledom? Sa ledom. Nema leda. Onda bez leda, samo pušuju. Nema čaša. Pa kako nema čaša? Pa nema, posljednju je Julija razbila kada me je gađala. Jeste kako te promašila. Jeste šteta, mene je promašila.
a razbila je vaš port. No, ovo je lud! Marš tamo! Oprostite, molim, stiga je grof Đorđino, da li da ga pustimo lud? Đorđino, brzo! A ti sredi se malo, popravi frizuru, da zategnite noge. Samo nam on sad treba. A ti? Ti. Šta se ti udrvenio? Pa dočekaj mladu. Da donesem 3 čaja. Ovaj još i. Ti ne slušati, ako se izgubi za minut. Da, vi! Evo, idemo, otišao sam. Da! Grupke gospodarice, pošto gospodice. Klanjam se gospodaru, moju ljubaznost, lepa Julijeto, moj naslov, mladi gospodine. Vi ste sigurno brat? Ne, ja sam Deča. A Deča, Julijetin Deča! Ne, mama grafice. Vičenzo! Vrlo ste ljubazni, mladi gospodari. Volite, sedite. Dragi, zašto ovako stojiš? Povedi naše gosta, neka sedne po Julijetu. Izvolite, draga gospodice, ovo cveće sam upravo dole. Slažem se s interijerom. Šta mladi graf želi da srkne? Pa da što priča? Neće mi stopnog gripa. Nema grejpfruta. Želi li mladi graf da vam nešto drugo iscedi? Ananas. Ne za nas! Za vas. Vičenzo, ne si bilo šta. Ti će najbolje da vas ostavimo same. Oda smo da pripremimo nešto za zakusku. Danas smo spremili punjenu gusku. Jel tako, dragi? Da, iscijedili smo vam gusku. Vičenzo, ajde, požuri. Odlično. A tako su ljudi. Pogotovo teča gospođe grofice. Ne čini li vam se da je mlad za teču? Znate, on se prevremeno rodio. 10 godina ranije. Vi ste se rodili da budete moja ljubav. Dopao sam vam se na prvi pogled, a koliko smem da primetim i vi mene vrlo zavodilo nekate. Nevaljalice jedna. Mislim da mi se čini, poštovani grofu, znate, ja sam malo razruka, gledajte, bojim se da nisam prilika za vas. Nije to ništa naspram mojih malja. Poglede, pa Julio, plakav sam ko majmo. Da, ali ja imam jednu novu kraću, gledajte, sva se tresam kad hodam. Ne smeta, neko osmo poverenju trčem po konju. Da, ali ja štucam. Ja imam vetrove. Ja se ne kupam redama. Ni ja. Meni se osjeća iz usta. A tek meni, priđi da te poljubim smrdo moja. Može čaj. Kasnije tečo, gdje smo ono stali, kod ljubljenja. Nemojte, molim vas, ne umem da se ljubim. Ja ću te naučiti, ljubo moja, napući svoje soknuse. Molim. Ovako. A da ti ja napućim čaj. Evo, slujete se te vodice, izvolite ga umutiti. Pardon, moja nesmotrenost. Ti trapavi janče, vidi šta si uradio, uhlakao si mi helanke i žake, a grdi će me mama. Žao mi je, drogo, zbog ove male nesmotrenosti. Primite moje duboko saučešće. Sram te bilo, tečo. Slažem se, stidite se tečo. Hajdemo da uklonimo pleku. Uklonite ga celo. Ovo, i da znaš, drugi ljud sam. Otkažite punjenu gusku, a ovo baksu za oteče, sljedeći put ne želim vidjeti. Zbogom! Hvala ti, Vičenzo, zaslužuje si poljubac. Ljubi. Hoćemo li drugi put? A gde je grof Đorđino? Otišao da zameni helanke, znate, priučio sam. Mislim mnogo. Vičenzo, gubi su svoju odaju. Hitno je morao na put, izvinio se i puno vas pozdravlja. Šteta. Ali upravo se najavio grof Papagalo. Papagalo? Odo nije mnogo malo. Ovoga ću zadaviti definitivno. Ma idem. Otišao sam. Mama, ja ne želim da se udam. Pogotovo za tog papagala. Ali moraš. Neko nas mora spasiti od bankrota. Ja ne želim brak. Naviknut ćeš se. Evo ga, budite pa zna. Vaše visočanstvo, stigao je grof Papagaj. Da ga pustim ili zadavim. Šta da kreći zadivim. Vičenzo, pusti ga, neka uđe. Upadaj, papagajče! Ljubim ruke, prelepa princezo. Znao sam da su tako lepi izgodili, ja sam toliko, to ni u snu nisam mogla zamišljati. Polaskana sam. A ovo je sigurno mama, tvoj nata. Ovo je tata, tvoj kimono, tata. Da, papač! Oprostite, plemeniti barone, znate, došli do male zabune. Ja sam mama, a ovo je Julijeta. Julijeta! Kako vam je ruka topla i nežna! Kao da mi ležu tu ptičicu. Ptičicu
Ljubica je čačkala nos. Samo ovo je Zora, a čero moja, svi su oni čarapi. Ja ne prošla se na cugu. Da, ljubka princezu, iz vaših ruku bi jatro popio. Nemoj 2 put reći. Vi čemu, donesi grofu ceđenu naravno. A vi grofe? Ide da isedim ako je uhvatim. A vi grofe, smestite se pored Julijeta. Odom jako pojedere dok vi malo pročaskate. Bau, bau! Bau, bau, bau! Ne razumem. Ajde, igramo se. Ja sam kuca, ti si maca. Sad će kuca da pojede macu. Ne volim kuce. Ajde. Igramo se čoro baka. Ja brojim, ti se kriješ. 1, 2, 3, 4 i tako dalje. Bolje da se sakrijem. Maco, gde si? Sad će kuca da te luca. Kaži vrnjao, makite. Menjao! Vrnjao, menjao! Menjao! Tu si, pudlice! Tu si, mače moje. Znaš ti tako veliko čelo? To mi je na ujku. Znaš ti tako široka ramena? To mi je na tetku. Ruke? Što si tako veliki mišić, ove? Pa to mi je... Od cepanja drva! Kako si ti maca stajnovu? Lampuče moje slatko! Meni lamprga! Jesi da ti sada pojede kucu? Ako ništa protiv nema maca. Maco, kaži nešto, molim te, Maco! Njau. Besi! Eto, oterali su me ovog župca, a sad se zaslužio kuću. Zaslužio si ti toljaku. Vidi ti njega, moderanko jedan. A nije ti mesto među uhledima. Plemeni ti trni. Gubi se u kuhinju. A gdje je naš uvaženi gost? Otišao je da ulovi macu. Macu? Svašta. Šteta, baš mi je bio simpatičan. Ljubo dušo, ako neko dođe pozovite. Biću u svečanoj dvorani. Moramo se dobro pripremiti za bali koju udaju. Dobro, mama. Jesi li sama? Sama sam. Jer je bio grof popadalo. I kakav je? Pudlica, samo kersik, ideš iz salanca. Maco, kuco, ovo je još gori od grofa Đorđina. Ko zna na što će ličiti sljedeći. Jadna li sam ja u svojoj nesreći. Ne skiraj se, gospodarice. Sve će se to dobro završiti. Vidjet ćeš. Srce uvijek bira pravi put. Novi baron će ti se dopasti. Čuo sam ispovedi i pustila se me javi. Nisi mi rekla kako se zove? Marčelo Djenik. Marcello, dopada mi se ime. Marcello, tako je uzbudljivo i vrelo, gledaj, drhti mi telo. Dobro si ti upalila čelo. Idem da vučem najljepšu haljinu, javi kada dođe. Hoću, gospodarice. I stavi ovaj ruž da se upeca pred budući. Ona će se udati. A ja, ko će mene ovako sve? Ja, dušo moja, svaka zakrpa ima svoj konac. Svaki poklopac ima svoj lonac. Beži tamo, zavodniče, ne verujem ja te tvoje priče. A šta mi fali, moliću, lepo? Jesam li lep? Jesam. Jesam li zgodan? Jesam. Jesam li nežan? Neizbežan? Jesam. Prazne priče sve jedno na drugu liče. Odbij, zavodniče. Ma priđi ovamo, Žizela. Osjećam da si slatka kao karamel. Beži tamo, ne valjače. Neko dolazi. Neka uđe, princezo Julio. Molim? Kažem, neka uđe. Grof će ga dočekati sa zadovoljstvom. Svako što želiš reći, gospodine grof. Moram Salvatore, izvolite. Koga tu moje oči vide, lepa Julijeta, ljubim ruke. Koliko vidim, tu je i tata, moj naklon, gospodine tata. Moj naklon, cenjeni baron... Salvatore, gospodine. Pa da, Salvatore, izvolite, sedite. Kojim dobrom leće, barone? Što vi ne znate? Podsjetite, nešto sam danas zaboravio. Došao sam da uzmem ruku vaše ćeri. Samo ruku. Uzet ću i ruku, i nogu, i miraz, i sve. No nije malo mnogo. A ne, nije. Po dogovoru sa groficom uzimam princezu, dvorac, 200 hektara šume, njive i ostale nekretnine i pokretnine. A poslugu? Mi ćemo otpustiti. Pogotovo onog smušenog slugu Vičenca i brbljivu Žizelu. Znate sami, oni tako dobro nerviraju tu groficu da ja ga čeka da ih se reši. Brbljiva Žizel. Jeste. I ne samo brbljiva,
već si bezobrazan. To rokuša, ma prava je kokoška. Stalno traži platu. Još je gora ona budala od sluge Viđenco, on će prvi da leti. Budala kažeš? Budaleti ga, bukvan bedevija. Baš ti hvala, Salvatore. Nemamo profica. Mama, pa vi nestete. Nela, šta? Gospođa grofica, a moja supruga nije premirila. Mislite da je mrtvo? Pa je direktno skroz. Pa i on je sada siroče, joj, nogi, datici, ti nesrećna mala. Tako malo je krupno. Srpno se snema. Idemo to. Zašto mi stoji haljina? Viđenco, Žizel, što se dogodilo? Zašto plačete? Viđenco, Žizel! S kim imam čast? Sa budalom. Parko čuli. I šta kažete, kako mi stoji haljina? Pre svega ne on jedna budalatina. I to rokuš. A što se tiče haljine, odelo ne čini čoveka. Viđenco, ovo nije odelo, već haljina. Prelepa je vaša visost. Baroj će pasti na kolena. Baro, o koji sad pa Baro? Da mi to nismo malo ljubomorni. Ja ljubomoram na koga? Na tamo nekog Barona. Ja na svakom prstu imam po 10 devojaka. Uz prstiju na nogama. Ko se može u tebe zaljubiti? Samo brnješ i smišljaš podvale komedijaši jedan. Uostalom, moja mama kaže bogataša, a ti si siromašan. Pa ko se ude, ti ili mama? Ja ću izabrati ono koje je neodoljiv. Taj sam, šlan je moje drugo ime. Lepše bi ti stojalo sarm. I to od kupusa. Neka. Dođe maca na vratanca. Dođe cica na kolica. Ja da nismo malo preterali. Sve mi se čini, gospodarice, da je zaljubljen u vas. Nisam primetila. A i vi nekako nekako čudno gledate. Mi se samo svađamo. Kako kažemo, naravno, ko se svađa taj si vod. Vas dve se opet ušaptavate, a bal će uskoro. Žizelac mesta se vuci u kuhinji i vidi da li je hrana spremna. A ti, Julija, naredi posluge da budu svečane uniforme. Hoću, mama. Najzad ćemo udati našu jedinicu. Najbogatiji grofovi i baroni dolaze na bal. Budi ljubazan prema svima. Da, draga. Da se ispremio za nas, maske. Da, draga. A lažni nakit? Da, draga. I najbolji orkestar. Da, draga. A uvaš li ti što pametno reći, osim da, draga. Da, draga. Poštovana grafice, došao tu se, pustimo unutra. Stih neka uđu. Šta je ovo? Gde su ostali? Kad, draga moja, imali smo para samo za jedno. Ali, svira ko lud, pokaže kroz sve prava muzika. Hoću gazda. Majko moja, pa šta je ovo? Pa, kanzona di pijaca kontrosu, stav 2 malo. Alga odmolova! Vi ste prvi gosti, vaša visosti. Stih neka uđu. Dragi, stavi masku. Nakon grofice. Grofe. Ljubim ruke, grofice. Moj nakon, poštovani grofe. Smijem primetiti, vaše maske su divne. Veoma kreativan rad. I vaša je veoma lepa. Pogotovo gospodinu grofu lepo stoji. Skoro da vas nismo prepoznali. Hvala Salvatore, hvala Đorđino. I vas niko neće prepoznati. Izvolite, sedite. Stigli su ostali gosti, vaša visosti. Pustih neka uđu. Ko može? Moj nakon, poštovane grofice, grofne. Uđite, izvolite, pa poslužite se. Zadovoljstvo nam što ste večera sa nama. Dragi, smesti naše goste, ja sačekam ostalo. Hoću, draga, ne brini, prepusti gospodin Papadova u moje kuće. Drage moje, vaše krinoline su očaravajuće. Hvala, i vaša frizura je perfektna. Dozvolite, grofice.
A vi ste sigurno taj novi tajanstveni bar. Tako kažu glasi. Retke su prilike da prisutujem ovako raskošnim balovima. Jer kao što znate, briga o Nottinghamskoj palati nalaže stalno posvećena. A o banku, mi da ne govorim. Pa da, razumem vas potpuno. Toliki novac, zlato i manje. Izvolite, bar ne raskomotite se. Dragi, opet stojiš. Smesti naše goste. Da, draga. Izvoli. A dedovka princeze, kako su pravila na balu? Uskoro stiže, poštovani barone. Znate, ovo je prva udeja, pa ima malu tremu. A pravila su jednostavna. Ona će izabrati svog budućeg muža kada krene bal. Koja maska se najviše dopadne, taj srećan će skinuti masku i ostaviti svoj identitet nakon plesa. Jasno, nadam se će princeza primetiti moju skromnu masku od zlata. Će biti taj srećan koji će uzrihiti u mojoj palati 200 sluga, 20 kupatila, svečanim salonima i pozlaćenim inventarom. Hoće sigurno, a ima ona nos. Poštovane dame i gospodo, njeno veličanstvo, princeza Julija. Eto, drage gospodo, vreme je da počne bal. Kao što znate, naša mezimica je stasala za udaju i po našem drevnom običaju ona će izabrati svog muža kada krene bal. Koja maska se najviše dopadne, taj srećan će skinuti masku i otkriti svoj identitet nakon plesa. Dragi, da li je sve spremno za bal? Da. Proglašavam bal otvorenim. Neka to budu dve maske, pa će posle sledećeg plesa odlučiti koja je prava. Neka u finalu budu zlatna maska i plava maska. Neka ples ponovo krene. Nema šanse pored mene, princeza već izabrala. Njena srce bira, a ne mama. Muzika, stop! Da vidimo ko je pobedio. Cijelo dušu odaberi po svojoj meri. Neka to bude konačno plava maska. Neću moći ove noći. Vadi mač kuljom od tehniska. Moj mač je spreman. Ne sme niko da mi preti, ružnika poleti. Neka meč počne! Ale! Evo ti jedna riposta. Tvoja riposta je prosta. Evo tebi rimesa. Nije loše, ali nije na mestu. Evo ti dupla riposta. Evo tebi jedan tuš. Ovaj meč je konačno gotov. Evo pobedi. Pobedila je... Plava maska! Ej, skandal! Oproste, plemeniti barane, da li vas je jako u ovaj sileđija? Ubodem i ostavim bol u srcu mom. Umreću za koji tren, a ne naljubih se usa na vašem tijelu. A vi, da li se vi možda razbudite? Molim vas, budite ljubazni, skinite masku u pravu. Hoću, tata. Vicenco! Julija! Vicenco, mili moj! Julija, ljubavi moja! Držite me pašu nesvest! A da vidimo ko se krije za zlatne maske. Ma skidaj bre! Divinko! Čuveni prevarant! Zulio si zlotvori! Pustite me! Kaži ću ga za glavu! Čekajte! Ako smo kod prevaranata, onda je vreme da otkrijemo najveće. Koga? Da, dragi moji, ja sam sitan prevarant, odlično na vašeg slugu. Vicenco. Znala sam, sumnjam i od početka. Od kada je došao u službu kod nas radi za džabe. Pričaj, grote. Vi, poštovana grofice i uvaženi grof, mislite da je dotični Vicenco. Ovo je drapunja. Polako, Julija dušo, polako.
Nastavi, grofe, gde ništa. Gde nikom, grofe. Evo gde sam stao. Aha. E pa, dragi moji, vaš siromašni Vićencu uopšte nije Vićencu. Kako sad pa nije siromašan? Naprotiv, vrlo je bogat. A skratit ću te za glavu! Stani Vićenco, vrati mači koricu. Pričaj, golube. Kao što rekoh, nije siromašan. Vrlo je bogat. Pa dobro. Ako je baš bogat, i ne mora da se zove Vićenco. Ne mora cenjena grofice. Zlo je što se zove Romeo i što je Monte. Molim! Pa dobro, slobode. Može li konjak? Može dupli. Ako je sve to istina, šta imaš reći u svoj odbranu? Sve je istina, poštovani grof. Sve je istina. Zovem se Romi Moteki. Ubiti, obesiti, bacite na giljotinu. Zbog Julije sam spreman sve patnje izdržati. Ja volim i hoću da mi bude žena. Neće moći. Nije nju majka rodila da bude nevesta najvećeg neprijatelja našeg plemstva. Ako je tako, onda mi ne preostaje ništa drugo nego da se otišem. Zbogom, Julio, ljubo moja nesuđena. Nemoj! Romeo! Romeo! Budala. Reći nešto ljubimo, budi se, Romeo! Ne vredi, pandurko je skroz. Ti! Oprosti, ćero, pa nisam htjela da se ovako završi. Da sam znala, sve bih mu oprostila. Nikada ne bih bila prepreka vašem braku. Praštaj, mila moja, praštaj svoje majci. Rekao ste li nikad? Vampir ljudi poloviraju se presi! Julija! Romeo! Julija! Romeo! Julija! Da ustavit ću tu ljubavnu šansu. Ti mi objasni kako da se malo smrtala sada živ. Mislite na otrov? Da, mislim na otrov. Pa umjesto otrova popio sam sok od šljiva. Malo sam. Malo. A ti ja malo obesim? Mama. Mislim obesim Julijog brata. Može li posle svadbe? Mama je rekla odmah prema tome. Grli! Sramota mi. Grli i čuli. Eto, i to smo sredili. A sada zete, da vidimo kakvom blagu je reč. Neka slavlje ponovo počne! Čekajte, ne može još. Što? Želim ja da sudam. Za koga? Za mog muzikanta. Lele. Pa dobro. Ako nema para, ima ljubav.